Ovo je malo osušena biljka u prirodi, nemamo baš neki najbolji primerak, ali ovako otprilike deluje papirus u prirodi. Znači on je zaštitni znak delfe jer je močvarna biljka i raste u tim predelima, a lotos je tako u dolini Nila. Ova biljka je zbog više razloga smatrana svetom. Kao prvo, oni su od nje pravili papir, tako današnji papir je dobio ime po ovoj biljci papirus. Kao drugo, oni su ovu biljku ljuštili. Od srednjeg dela su pravili papir, a od ovih zelenih korica su pravili nameštaj i obuću. Ovo je vrlo čvrsto, gotovo da ne može se pokida. Od toga su pravili, znači, obuću i nameštaj. Još jedna stvar zbog čega su smatrali da je sveta jeste što u preseku ova biljka je u obliku piramide, tako ili trouga. Pa je to bio još jedan dokaz više, a takođe videli ste pravili su i parfeme. Biljka se iseče na onolike delove koliki želimo list da nam bude. Znači ako nam trebaju ovoliki delovi ili ovoliki, sve zavisi, je tako? Isečemo, skinemo zelenu koru i onda unutrašnjost ovako na praskite i seku, s tim da treba da znate da je biljka vrlo krta. Vrlo je krta kad je puna tečnosti i zbog toga treba da se obradi. Ona se obrađuje na sledeći način. Sad je već, vidite, savetljivija, ne puca kao što je malo pre. Posle se te tračice stave u vodu, one u vodi stoje 7 dana ukoliko želimo ovu boju. Ukoliko želimo tamniju, doziramo tako 2 nedelje, 3, koliko god želimo da bude tako tamnija. Posle toga se tračice vade iz vode i na pamučnu tkaninu se neizmenično slažu. Svaki, da kažemo, slagač ima neki svoj slog. Neko stavlja ovako kao on jednu, neko stavlja 2 pa 2, zavisi kako ko. I onda se papir slaže da li želimo da bude dugačak